jutro još jednom, poštovani gledalci, nastavljamo jutarnji program. Sa nama su gospoda Milan Urošević iz Srpskog pokreta obnove i Aleksandar Šešelj iz Srpske radikalne stranke. Dobro jutro i dobrodošli, je naša tema danas. Dobro jutro, još se malo bavimo Srbijom, pozicijom između istoka i zapada. Pa kako vi vidite trenutnu situaciju? Pa sada se u javnosti pojavila ta tema kako Srbija mora da se svrsta uz zapad i da stane u taj antiruski front i da se pridruži toj ludačkoj rusofobiji koja je sada prisutna u sve većoj meri na zapadu, kako bi snosila nekakve posledice i tako dalje. Ali meni se čini da je to jedna velika obmana. Iz prostog razloga što se sada kao navodno stavlja Srbiji do znanja da ukoliko se ne svrsta i ne uvede sankcije Rusiji, neće nastaviti proces evropskih integracija, odnosno neće se pridružiti Evropskoj uniji. I postavlja se ta stvar kao da je članstvo Srbije u Evropskoj uniji nešto što je realna mogućnost i nešto što u budućnosti, zašto u budućnosti postoji perspektiva. Dakle, to je jedna obmana, pošto do toga svakako ni u jednom slučaju neće doći. Postavlja se pitanje zašto se onda uopšte o tome više i razgovara, pošto evo, vi novinari ste i pratite situaciju na svakodnevnom nivou. Da li se sećate vi kada je to Srbija neko poglavlje otvorila? Kada je to nešto što je urađeno na tom putu evropskih integracija? Kada se to nešto pomerilo sa mrtve tačke u poslednjih nekoliko godina? A dobro, imamo klaster 4. Dakle, ovo što ćemo sad bavimo, dakle, više nisu ni poglavlja, nego su to neki drugi način da se razgovara, da čisto ta tema bude aktuelna. Dakle, od toga neće doći svakako ne u bližoj budućnosti, nego apsolutno nikada. Što se tiče takođe tih novih najava iz okvira Evropske unije, kako sada za zemlje koje su u pristupnoj fazi, treba da se napravi neka vrsta evropskog geopolitičkog ili spoljnopolitičkog prostora. Dakle, to je obmana vrste da se Srbija i neke tako zemlje koje naravno nikada se neće pridružiti Evropskoj uniji slede interese evropskih zemalja, najvećih evropskih zemalja, bez ikakve perspektive o članstvu. Dakle, to je sada još i bezobraznije. A postavlja se pitanje kod tih pritisaka, znate, gde to ima na svetu da neka zemlja treba da uvede sankcije nekoj drugoj zemlji na sobstvenu štetu. Dakle, da uvedete sankcije nekome, da taj neko kome uvodite sankcije ne pretrpi nikakvu štetu i nikakav gubitak, a da ste oštećeni vi koji ste uveli sankcije. Ali sankcije nisu uvedene. Pa nisu uvedene, ali to je ono što se od Srbije zahteva. Razumete? Dakle, o tome se radi. Da uradi nešto što je suprotno sobstvenim interesima. I da se svrsta i da prihvati jednu vrstu narativa koji je ne samo i antiruski, već u velikoj meri i antisrpski. Da. A šta vi mislite o uvođenju sankcija, ali prije toga sve dok je tema... Naravno. Evrointegracije... Sve dok je tema Srbija između istoka i zapada, to po Srbiju nije dobro. Mi moramo da budemo jasno opredeljeni. Mi smo politički opredeljeni. Sve prethodne vlade od 2000. godine na ovamo su proklamovale evroatlantske, odnosno evropske integracije, a neke i evroatlantske 2000-2007. godine kao strateški cilj ove zemlje. To je program i aktuelne vlade u tehničkom mandatu i verujem i još većem kapacitetu buduće vlade koja će biti formirana nakon što se konstituiše Narodna skupština, nakon nedavno održanih parlamentarnih izbora. U našem strateškom interesu je da budemo jasno opredeljeni i da se više to pitanje 4 stuba spoljne politike, 2 stuba spoljne politike, 3 stuba spoljne politike ne postavlja. Da budemo vođeni primerom onih država koje su se jasno opredelile i da izvučemo pouke kako su iz toga profitirale. Da budemo pragmatični i da gledamo šta su to interesi naše kuće, naše države i da Evropsku uniju ne posmatramo tako apstraktno kao nekog zlog policajca koji dolazi u Srbiju i pokušava da nametne neke standarde. Da plašimo ljude informacijama, poluinformacijama, odnosno dezinformacijama. Te, setite se, svojevremeno su pričali o Evropskoj uniji, ne možeš ono kad je Uskrs, Božić ili Slava da pečeš prase, pa ne možeš da pečeš rakiju, pa ne možeš ovo, ne možeš ono, što naravno su velike gluposti, apsolutno nije tačno. Plaši nas Evropskom uniju. Pa jeste, a istovremeno se od građana kriju sve one pozitivne strane koje od Evropske unije dolaze kroz donacije, kroz investicije, koje su neuporedive sa investicijama koje dolaze sa istoka, kojih na istoku, odnosno sa istoka, gotovo i da nema. Velika većina građana... Kada je
Srbije... Najveća investicija u Srbiji je investicija sa istoka. Koja je to investicija? Pa dobro da vam kažem, imamo mi jako puno evropskih investicija, evropskih fabrika. Ma nemojte da poredimo 75% svega što izvozimo, izvozimo u zemlje Evropske unije. Zijin je takođe velika investicija. Sve investicije, odnosno najveći broj investicija koje dolazi, dolazi. Ali koji standardi? Da li možemo da govorimo o kvalitetu kompanija koje investiraju sa zapada, kvalitetu radnih mesta, o neto zaradi koje ostvaraju ljudi koji su zaposleni među zapadnim kompanijama? Zapada, evo, vi ste rekli da imamo mi... O ekološkim standardima koje poštuju kompanije... Kada govorimo o Srbiji, između istoka i zapada, vi ste rekli sada, pa dobro, mi imamo više istočnih investicija. A što mislite sada koliko je, evo to je i vama naravno pitanje, koliko je pogrešno opredeliti se ili za jedno ili za drugo da ne izgubimo na nekoj frontu? Ja se izvinjam, ali ja zaista kada govorim o tome da se jasno politički opredelimo, ne mislim da treba da se odreknemo investicija. Samo za zapad? Ne, ne mislim da treba da se odreknemo investicija sa istoka. U Sloveniju dolaze investicije sa istoka, ona je jasno opredeljena. U Rumuniju dolaze investicije, u Nemačku dolaze. Kako je? Znači, to apsolutno ne znači to da se mi odričemo ekonomskih benefita koje možemo da crpimo na istoku. Evropske kompanije ili zapadne kompanije koje su došle da posluju u Srbiju, valjda su došle da posluju zbog privrednog ambijenta u Srbiji i zbog njihove pozicije na tržištu. Pre svega zbog stabilnosti. I zbog jednog programa subvencija koji je onako veoma izdašan od strane vlade Republike Srbije, čak i na štetu nekada domaćih privrednika. Dakle, to je zbog čega su oni došli. Oni su takođe došli da posluju u Srbiju. Zato što su cene energenata u Srbiji za kompanije koje ovde posluju mnogo niže nego bilo gde u Evropi. A to je posledica toga što mi imamo takvu vrstu međudržavnih odnosa sa Ruskom federacijom koja Srbiju snabdeva gasom. Dakle, gas koji plaćaju strane, evropske, američke, bilo koje druge kompanije koje dolaze sa zapada, ali sa istoka i sa svih strana. Da li je ta situacija održiva u budućnosti? Dakle, samo polako. Dakle, oni plaćaju tu cenu gasa koja je cena gasa koja je plod dobre saradnje Srbije i Rusije. Dakle, o tome se radi. Samo zamislite kada bi trebalo Srbija sada da plaća tržišnu cenu gasa umjesto ove koje sada ima, 10 puta je veća. Dakle, ne samo za sva domaćinstva u Srbiji koja se greje u gasu. Srbija polovinu onoga što troši i plaća po tržišnim cenama. I to se taj, uvek se govori o tome kako nama Rusija ne zna kako pomaže. Svako domaćinstvo u Srbiji koje ima račun, na primjer, 10.000 ili 15.000 dinara ili 20.000 dinara mesečno, da treba da ima račun 150.000 dinara mesečno. Dakle, to je nešto što ipak ne bi bilo održivo. Hajde da do kraja kažemo. Ako posmatramo tržišne cene. Da je Nemačka plaćala cenu koja nije tržišna i da je Nemačka plaćala bolju cenu ruskog gasa nego što imala Srbija. Nemački ministar energetike i Nemački ministar zdravlja preporučuju građanima da ne treba da se tuširaju svakog dana, da mogu da spavaju u džemperima. Hajte da mi ne brinemo za Nemce. Ja mislim da, naravno, Nemačka je mnogo naprednija zemlja od Srbije i mnogo bogatija i tako dalje. To je nešto o čemu je predsednik Vučić govorio, nemojte, molim vas. Dakle, to su činjenice, to je ono nešto što se dešava. Energetska kriza u Evropi, posledica toga što Evropska unija bezumno uvodi sve veće i veće sankcije Ruskoj federaciji na sopstvenu štetu. Oni se protiv Rusije bore samoubistvom. Dakle, oni na sopstvenu štetu se pridružuju tim sankcijama i dakle, Evropa koja je činjenica takođe zavisna od ruskog gasa. Zavisno od ruskog gasa i godinama su... Pa sve manje i Evropa je pokazala u kratkom roku da postoje alternative i da u narednih nekoliko godina nikap ruske nafte... Godinama su uspešno sarađivali i sarađuju sada sve dok nisu i oni primorani da uvedu tu vrstu sankcija koja je samo na sopstvenu štetu, dakle na njihovu štetu, kao što je bila sutra i na našu štetu da do toga dođe. Da li je najveća robna razmena, odnosno trgovinska razmena između Srbije i zemalja Evropske unije? Svakako da je to tačno. Ali to nije zato što je Srbija sa druge strane izolovala ili ne može da dođe do nekih tržišta na koje bi mogla da uspostavi bolju trgovinsku razmenu, već zato što je politički opredeljena na to nekad i cenu sopstvene štete, dakle kao što je ovaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, kojim smo mi jednostrano ukinuli carine na svu robu koja dolazi u Srbiju iz Evropske unije, a oni su carine zadržali i mi na taj način gubimo između 750 miliona evra i milijardu evra svake godine. To je posledica sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. A zar nije malo posledice i geografije? Hajde da mi malo pogledamo. Nemam ništa ja protiv da Srbija sarađuje sa bilo kojom evropskom zemljom. To je naravno poželjno, Srbija je evropska zemlja. Ali jedna stvar je sarađivati sa političkim pritiskom. A mi pokušavamo da prkosimo tome i vaša politika negde zvuči kao... I kontra svojih interesa ili na bilateralnom nivou kada vi možete da ostvarite obostrane interese sa zemljama ili privatnim kompanijama koje dolaze u Srbiju da investiraju i da mi sa njima poslujemo. Dakle, i ovde se postavlja drugo pitanje. Zašto bi neka privatna kompanija, velika, zapadna, Siemens ili bilo koja druga,
imala nešto sa spoljnom politikom zemlje odakle dolazi? Jesu oni došli da zarade? Jesu oni došli da posluju? Ili da se bave ovde politikom? Pa zato što nismo mala deca i zato što znamo kako funkcionišu stvari. Pa znate, mi onda treba oprezno da sarađujemo. Da lažemo. Ukoliko ćemo mi da sarađujemo sa zapadnim zemljama, mi moramo da znamo da ne smiju zapadne, odnosno strane investicije da imaju u Srbiji primat, kako bi imali ucenjivački potencijal. Ukoliko nećete to i to, mi ćemo da napustimo, idemo i tako dalje. Dakle, o tome se radi, o tome treba voditi računa, pošto ukoliko Srbija dozvoli da strani investitori, pre svega oni zapadni, imaju tu vrstu ucenjivačkog potencijala, može da očekuje da će se takve stvari dešavati u budućnosti. Dakle, to je ono čemu treba da se vodi računa i kada se daju te velike iznose subvencija, kao što je, na primjer, 150.000 evra za Henkel ili za Continental u Novom Sadu. Dakle, ja nemam ništa protiv toga da Continental, velika svetska kompanija, posluje u Novom Sadu i zapošljava ljude. A postavlja se pitanje koliko su to dobili srpski domaći, dakle, privrednici subvencija od države u poređenju sa bilo kojim stranim. Da li neko dobio 15.000 evra? Imamo otvaranje mnogo radnih mesta, odnosno opcije novih radnih mesta za Srbike. Jeste, ali treba da posluje ko je odavde, ko plaća porez u svojoj zemlji, ko zarađuje ovde i ko će da ostane ovde i ko će da proširi svoje poslovanje. Da li nam je draži stranac koji dođe samo zbog subvencija i zbog niskih cena energenta i svega drugog, ili naš građanin, građanin Srbije, Srbin koji živi i posluje ovde? Ma ja se tu slažem sa vama, ali mi smo to probali, bili izolovani od svih tih investicija i probali da samo održimo neku ekonomiju i vidjeli smo kako je 90-ih izgledalo. Pa nismo valjda naši glupi, naši građani su glupi, ali možda da usvojimo neki model moderan. Ali i manje iznose. Dakle, nisam ja rekao treba našima podeliti po 100.000 evra. Mada može i o tome, ima i kompanija veoma uspešnih i velikih u Srbiji, može i o tome da se razgovara. Ali zamislite koliko bi imalo benefite za našu domaću privredu kada bi srpskim privrednicima dali 15.000 evra po radnom mestu. Oni bi mogli da zaposle više ljudi, oni bi proširili svoje poslovanje i mi bi se izborili protiv sive ekonomije. Svi bi bili prijavljeni. Dakle, svi radnici bi bili prijavljeni, mi bi se apsolutno obračunali sa sivom ekonomijom, plus bi novac ostao ovde, pošto to ljudi koji imaju... Mi smo se obračunali od 2012. koja je njihova zemlja na srcu, a ne oni koji došli samo zbog ekstra profita. Apsolutno postoje domaći privrednici. Apsolutno postoje domaći privrednici koji na ovaj način mogu da se podstaknu, da uposle veći broj ljudi, ali znate, vi ne možete da dođete do kompanije, do investitora nivoa Siemensa, nivoa Stellantis grupe, nivoa Tesle, koje bi investirale u takvu tehnologiju i koje bi proizvodile takve proizvode u Srbiji, ja bih voleo da postoje domaće kompanije koje su konkurentne na tom tržištu. Dakle, o manjim iznosima. Apsolutno tu se slažem. Ali vratio bih se na sankcije. Vratio bih se na sankcije. Pitanje sankcija, uvođenje sankcija Rusiji je i pitanje političko i moralno. I od čega to zavisi? Pa, ja se ne bih samo vodio time da li nas neko tamo pritiska sa strane, ili da li nas neko ucenjuje, da li je to, naravno, mi moramo pre svega da se vodimo. Pre svega moramo da se vodimo. Čekajte, vidjet ćemo pritiske, ali da govorimo šta je interes. Ja ne mislim da je ucena ako neko od tebe traži da se pridružiš zemljama... Što nije nečemu što nije u tvom interesu. Pa kako nije u našem interesu? Pa kako nije? Pa staviš na vagu levi tas, desni tas i vidiš šta je tvoj interes. Znači, očigledno postoje pritisci, s tim što ja ne bih to što dolazi sa zapada nazvao pritiscima koji su negativni po nas. To je jedini legitiman put koji mi imamo. Mi smo zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Mi smo zemlja koja treba da iskoristi ovu priliku da ubrza već 22 godine. Ne samo u Evropsku uniju, nego ako mene pitate, program buduće vlade bi trebao da sadrži samo dve tačke. Punopravno članstvo Srbije u NATO savezu, broj 1, punopravno članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Ali gospodin Šešelj je i protiv evropskog puta i protiv NATO. Kao i mnogo veliki broj građana Srbije. Moram da podsetim da je predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, pre nekoliko godina kada je gostovao na Fakultetu političkih nauka, rekao, ako me pitate da li bi ulazak Srbije u NATO savez rešio sve naše ekonomske i bezbedonosne probleme, da. Ako me pitate kakav je stav većinski srpskog naroda po tom pitanju, apsolutno je negativno. I to je tačno. I jedno i drugo su istina. Zbog toga mi moramo da građanima saopštavamo kroz primere Poljske, Rumunije. Ali to je onda trebalo u kampanji da se kaže, a ne da se kaže... Ja se slažem, ja sam to i u kampanji govorio. Ja sam svaki put kada sam gostovao na ovoj televiziji govorio o potrebi Srbije da bude punopravni član NATO saveza. Evo što se tiče Rusije. Mi sarađujemo sa zemljama NATO-a, mi želimo da sarađujemo i sa Nemačkom, i sa Francuskom, i sa Amerikom.
da budemo i na istoku i na zapadu. Kada sve te zemlje stavite u jedan savez, vi kažete nećemo. Zbog čega nećemo? Zbog 99. godine. Da. Evo, to ćemo da se vratimo na tu temu, da obradimo. To je široka tema, NATO. Ali samo da čujemo i da pogledamo jedan prilog. Može. Ako ne isečete kao malo pre što ste prethodne goste isekli i... Naravno, nećemo, imamo dovoljno vremena, nemojte da brinete. Da li su vam sasvim dovoljno prostora da kažete sve što želi? Da li ste kod nas nekada bili? Ne. Ne, tamo posle. Kako je u aprilu govorio predsednik o iznosu i značaju investicija, da čujemo i pogledamo i vraćamo se u studio. Da su podjednako značajne i istočne investicije i zapadne investicije. Ali, evo, da se vratimo, to je tema, bolna tema, naravno, pre svega... Ali postoji velika jedna razlika, dakle... Postoji razlika u poslovanju velikih kompanija koje dolaze sa istoka ovde, koje dolaze očigledno da ostanu, da jačaju svoje prisustvo u našoj zemlji, da prošire i tržište i poslovanje. Postoji onih nekih koji su usmereni apsolutno na onaj program subvencija, a to su pre svega investitori koji dolaze sa zapada. Dakle, ne možemo sa Hestilom i sa Zijinom kineskim da poredimo jednu veliku kompaniju. Koja je to kompanija sa zapada došla i spasila 5000 ljudi ili u Smederevu ili u Boru? Da, u Boru je zaista preporodila fabrika. Kupio je prvo tu kompaniju ispod svake cene, dakle, za 23 miliona evra samo. Kada je sve ono što je uradio tu izvuko je ekstra profit, kada je njegov interes ovde prestao, vratio je vladi Republike Srbije tu kompaniju za 1 dolar. Dakle, to je nešto što moramo da imamo u vidu. Samo ako možemo... Bilo bi dobro da taj interes ruske države dakle, po pitanju naftne industrije Srbije prestaje, pa da isto, nam vrate za isti iznos to je isto dobro, naftnu industriju Srbije, to je dobra investicija. To bi bilo ja mislim da je investicija Gazprom njefta u naftnu industriju Srbije jedna veoma uspešna strana investicija, jeste, pogotovo imajući u vidu... ruskih špijuna koji vršljaju po Srbiji, pa, znate, apsolutno. Znate, sve one aktivnosti koje finansiraju profitom, koji zašto bi Danica Drašković sedela od naše nafte, u naftnoj industriji pa Srbije pustite vi to, i da zašto prima Danica novac Drašković, ona sedi od toliko mrskih i Rusa koji nam toliko štetu... procenta koje Srbija ima tamo dobro, kao znači, udeo u toj znači kompaniji, ipak to zna, a ne ispred ruske pa, države. Pa što onda ne iz moralnih razloga ne podnesu to ostavku. Ali dobro, ne želim o tome da pričam. Dakle, naftna industrija Srbije i ta privatizacija, ona je ostvarena u paketu sa Južnim tokom, koji je jedan zaboravljeni projekat i stopiran upravo od strane tog zapada. Cena bi možda trebalo ili možda je mogla da bude malo veća, ali kada se posmatra južni tok i tranzit gasa u Srbiju, dakle tranzit gasa kroz Srbiju i koliko bi Srbija zaradila na tom projektu, onda cena gasa i ta zarada i taj profit koji bi Srbija ostvarila može da kompenzuje to što smo mi NIS prodali možda za nešto jeftinije nego što je on vredeo. Ali samo da postavimo jedno pitanje oko Srbije i Rusije. Dakle, danas je naše najvažnije nacionalno pitanje Kosova i Metohije i opstanak Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Dakle, to je nešto oko čega postoji, ne mogu kažem konsenzus, ali... A ko nam osporava to dakle, pitanje? To je naše najvažnije nacionalno pitanje. Ono što čuva, Kosovo, samo polako, ono što čuva Kosovo i Metohije u sastavu Srbije, pored povlačenja priznanja, pored pomoći našem narodu na Kosovu i Metohiji, što je svakako poželjno i to je patriotska politika koju zvanični Beograd sprovodi, ali ono što čuva Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije jeste ruski veto u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i ništa drugo. Da tog veta nije bilo, Kosovo bi odavno otišlo iz Srbije i postalo članica Ujedinjenih nacija i tu Srbija ništa ne bi mogla da uradi. Dakle, a oni koji nas sada, koji nas sada teraju da uvedemo sankcije su upravo oni koji otimaju Kosovo i Metohiju i da time skreće pažnju na sve ono što radi danas u Ukrajini. Dobro. Srbija i evropski put. Trgovaće s tim kao što su to uvek i radili. Srbija i evropski put. Srbija mislim i NATO. Da evropski put nema alternativu, da priključenje NATO-u danas nema dovoljnu podršku građana Srbije, niti političke elite, ni glavnih činilaca. To mislite da je iz emotivnih razloga? Na političkoj sceni. Pa ne mogu da se složim da je iz emotivnih razloga, zato što ako pogledate i uporedite istraživanja nakon 2000-te, znači nekoliko godina nakon NATO bombardovanja i danas, veći procenat građana je tada, 2002. treće, podržavao da Srbija postane punopravni član NATO-a nego danas. Mislim da je pitanje kampanje, negativne u medijima, apsolutne histerije i plasiranje raznih dezinformacija o članstvu u NATO-u. U međuvremenu Srbija sarađuje sa NATO-om kroz Partnerstvo za mir, kroz IPA program. Ovaj, i mi imamo jako tesnu saradnju sa NATO-om, da pritom građani Srbije o tome ne budu obaveštavani.
da svi benefiti priključenja Srbije NATO Savezu nisu jasno i transparentno izloženi građanima Srbije i da postoji apsolutna histerija, zloupotreba informacije, kao da je američki predsednik, tadašnji Bill Clinton, jednog jutra se probudio sa migrenom i rešio da ode da bombarduje Srbiju, odnosno neku zemlju koju je tamo slučajno pronašao na mapi. A da mi 10 godina pre toga nismo radili sve ono što smo radili, i agresija bila. Svaka NATO bomba koja je pala na Srbiju imala je punjenje mržnjom i politikom Slobodana Miloševića. Dakle, to je sad relativizacija agresije na našu zemlju. Ja zaista ne mogu da opravdam to što se desilo, ali moram samo da završim. Radili su i svojih interesa. 10. juna 1999. godine, nakon završetka NATO bombardovanja. NATO bombardovanje se desilo, odnosno agresija na našu zemlju, bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. 10. juna iste godine, 99. godine, je ovo bombardovanje, ovaj čin legalizovan u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija uz glas Ruske federacije. Legalizovan je mir. Ruske legalizovan federacije. Je mir. Legalizovana je glasali za rezolucija Saveta bezbednosti. To nije tačno. To nisu iste stvari. Evo, to nisu iste stvari. Pa prvo, NATO je organizacija, vojna organizacija koja je za 50 godina svog postojanja isključivo vodila rat protiv srpskog naroda. To je prvo bilo u Republici Srpskoj, pa onda 99. u SR Jugoslaviji. Apsolutno, NATO nije bio vojno angažovan nigde osim protiv srpskog naroda. Oni su izvršili brutalnu agresiju na našu zemlju, bez ikakvog osnova. Oni su i bez dozvole Saveta bezbednosti, dakle i protivno međunarodnom pravu, ovde 78 dana ubijali srpsku decu, 2.500 ljudi je ovde ubijeno i napravljeno je više od 100 milijardi dolara materijalne štete. Naravno, posledica toga jeste i okupacija naše teritorije, odnosno okupacija Kosova i Metohije. Zašto smo mi radili od 90. godine do 99. godine? Šta smo mi radili u Sarajevu? Prethodila je antisrpska kampanja protiv Srba koja je imala za cilj da evropsko i američko javno mnjenje ubedi kako su Srbi nekakvi zločinci i da su ljudi nižeg ranga, da su ljudi protiv koje su takve stvari koje... Ma ne možemo da to prećutimo. Dakle, građani Srbije, i u Sarajevu su neka deca stradala, nedužna deca. Kao što danas stradaju u Ukrajini, nedužna deca, nedužni ljudi se iseljavaju iz svojih domova. Da su oni njihovu vojsku i zelene beretke govorili da su počinili. Ali smo od Nemaca čuli i od Japanaca čuli. I vidimo šta su Nemci i Japanci postavili nakon što su priznali svoje greške u Drugom svetskom ratu. Nekada morate da pogledate sebe u oči. Da, ali čovjek koji priča protiv svog naroda... Pričam protiv svog naroda, pričam protiv zločinaca. Ali ako vi govorite ne može Slobodan Milošević, ko je bio sa Slobodanom Miloševićem, srpski narod? Ima na karti ili u pasošu piše da su državljani iste zemlje kao ja i što se na popisu izjašnjavaju kao Srbi. Srpski narod nije počinio zločine. Postoje zločinci, postoje dobri ljudi i loši ljudi. Ja sam pre svega hrišćanin, pa srpski narod nije, to ja nikad nisam rekao. Kad sam to ja rekao, ja bih to sebi pripisao. Jeste, ali kada govorite o Slobodanu Miloševiću... Gde 13 članova moje porodice 1941. godine u Kragujevcu streljano. Pričate sa čovekom koji je vrlo osetljiv po tom pitanju. Dakle, i učen sam tako da kada su neki Nemci dolazili u Kragujevac i kada sam ja to saopštavao i vodio u Šumarice, plakali. Ja nisam mogao da te Nemce osudim, da kažem ceo nemački narod je kriv što je moja porodica stradala. Nego u tom nemačkom narodu postoje neki zločinci koje je ta država izvela pred lice pravde i rekla ovi su ubijali. Zvanična Nemačka je streljala đake u Kragujevcu, streljala je građane Srbije, streljala je Srbe. Tako je. Ali takođe je i bombardovala Srbiju. Otišli smo previše u istoriju. Što se tiče, ali moramo da priznamo svoje greške da bismo mogli da nastavimo dalje. Srpski narod je protiv NATO pakta zato što se seća 90. Ali uz očuvanje nacionalnih interesa. Pa zašto skrivamo pojedince koji su u NATO paktu doživljavali kao istorijsko poniženje? Od naših, niko od državljana dakle, Srbije, bilo da su oni Srbi, protiv tog istorijskog poniženja, zna da ili pripadaju nekoj drugoj naciji koja živi na teritoriji Srbije. Ali kada pogledamo i Hrvate, emocije i racionalno razmišljaju. Pa ja time ne potiram da su i Hrvati činili zločine. Pa da, ali oni nikada nisu rekli za svoje lidere da su zločine. Niste rekli Srbija je evropski put. Nego ćute i sakrivaju. Pa zašto bismo mi to krivi? Hajde sugledamo na Nemci i Japance, a ne na Hrvate. Mi nemamo takve ljude u Srbiji. Kako nemamo? Ratko Mladić nije zločinac. Ratko Mladić je zločinac. Ali mi pre svega kada se vraćamo
shvatimo ko su zločinci bili u hrvatskom narodu, kako su i šta su radili zajedno sa Nemcima. Samo da pričamo, ako možemo oko... Kad govorimo da pričaju Jasenovcu, ćute na ulicama. Imali smo anketu pa ćute. Ne mogu da se sete šta su radili u Jasenovcu i na čiji su strani bili. Ali zašto povlačimo uvek to kada pričamo o zločinima koji su neki... Mi hoćemo da čuvamo naše nacionalne u naše ime. Što se tiče prvo Ratka Mladića. Ratko Mladić je neko ko se borio za slobodu svog naroda. Borio se protiv renesanse onoga što se tom narodu dešavalo 1941. godine u vreme kada su istreljani ti ljudi u Kragujevcu. Pa je onda malo preterao, pa je streljao nedužne ljude i žene i decu i tako za događaj u Srebrenici apsolutno ne vidi. Ali da pričamo o Srbiji i evropskom putu. Dakle, Srbija je već 22 godine na tom takozvanom evropskom putu i za 22 godine se apsolutno ništa bliže nije približila Evropskoj uniji nego što je to bila 2000. godine. To vidimo po kvalitetu života, po rastu života, infrastrukturi, sve to što se desilo svaki boljitak. Ali nismo članovi. Da, ali na osnovu toga što se približavamo Evropskoj uniji smo crpili korist. Imamo samo poniženje i to je naše iskustvo saradnje i zato Srbija treba racionalno da razmišlja o nekim drugim strateškim spoljnopolitičkim alternativama. I pre svega da gleda svoju politiku i svoje interese. Apsolutno. Hvala vam što ste bili gosti u tom programa. Hvala vam. Poštovani gledaoci, kraće pauze, nakon toga vraćamo se u studio i idemo na sledeću temu.